Momci, u nas ispred crkve Badnje veče, jeste da je to prilika za jedan drugačiji pristup životu, da ne razmišljamo možda o tome šta nam sledi, ali sve je nekako u kombinaciji, sve je to spojeno, a i postoji ono, ako čovjek nešto želi, ako ima cilj, onda će sve ostvariti. A to bi bilo dobro da kažemo baš ovde i u ovom trenutku. Uroše, sve što si do sada poželo ili imao u mislima, sve se ostvarilo. Badnje je veče, ti za koji dan i ti, Marko, putujete na još jedno takmičenje. Ja bih rekao, s Božjom pomoći. Daće Bog. Pa ovako, to što nas očekuje, to da su mi se sve želje ostvarile, nisu, ali nadam se da hoće ove godine. Očekuje nas, evo, odmah posle Božića idemo na pripreme, reprezentacije i ono, vidjet ćemo kako će to da prođe, posle turnira i tako. A gde su pripreme? Pripreme su u Kragujevcu, u Šumarica. Tebi je cilj da se spremi što bolje za evropsko prvenstvo? Da. To je početkom februara, tako da tu imam, to su prve pripreme, posle imamo još jedne, imamo tu dva ili tri turnira, pa kako Bog da. Marko, kad smo pričali ti, ja sam rekao, dobro, konačno si uozbiljio, dodao si onom tvom talentu i znanju i ovo da si sad čvršći, ozbiljniji, da više radiš i jedno umalo medalja sa prošlog takmičenja. Sa kakvim očekivanjima ulaziš u ovu godinu? Neka ti je sa srećom. Hvala. Pa ulazim sa boljim očekivanjima. Prvo da stašem u reprezentaciji, da budem siguran za reprezentaciju. To mi je prvo što bih hteo, a posle toga bi bila i neka takmičenja bolja, možda i medalje.